Udruženja Roma Novi Bečej već 20 godina se na lokalu bore protiv ranih brakova, koji često pogađaju romsku zajednicu, ali uopšte protiv nasilja nad ženama. Pored redovne podrške koju pružaju svakodnevno, protiv navedenih problema bore se i kroz različite projekte, a jedan od njih jeste i projekat pod nazivom Ka okončanju ranih brakova, koji je podržao UNICEF. Jedna od aktivnosti u okviru pomenutog projekta jeste i današnja dodela potvrda o završenom frizerskom kursu, koji je ovom prilikom uspešno završilo 10 mladih polaznica. Danica Jovanović, predsednica Udruženja Roma Novi Bečej, ističe činjenicu da na ovaj način mlade Romkinje imaju priliku da se ekonomski osnaže, što je svakako jedan od prvih koraka u borbi protiv nasilja u bilo kom obliku. Što se tiče i nasilja u porodici, kada govorimo o izlasku iz kruga nasilja, mi bez ekonomskog segmenta ne možemo reći e sada više nema nasilja. Znači, nekako smo povezale zajedno sve to, ali i kada govorimo o ranim brakovima, mi uvek kažemo to jeste nasilje, to jeste seksualno nasilje i mi želimo da kažemo da i ovim aktivnostima koje sprovodimo, a to jesu i kursevi koje mi radimo. Sada su 10 devojčica. U prošlom krugu je bilo jedan evropski projekat koji smo sprovodile sa Bibijom iz Novog Sada. Vi ste pratili to, hvala vam na tome. 25 devojčica je prošlo i pedikir, i manikir, i frizera. Bilo je tu i muškaraca koji su završili za viljuškariste i podržali smo, ja mislim, oko 30-ak, 25 devojčica i plus 5 muškaraca. Mislim da je to vrlo važno za jednu nevladinu organizaciju koja je grassroots organizacija, koja se finansira samo iz budžeta fondacija i donacija. I smatram da ovaj problem treba da rešava i lokalna samouprava i da se uključi, jer ovo što mi radimo jeste društveni problem, mi rešavamo veoma veliki društveni problem, tako da ja pozivam sada javno lokalnu samoupravu da se uključi u ove sjajne aktivnosti, da radimo zajedno, da uradimo više za ovu decu koja su negde vrlo brzo odrasla, tako što su odrasle jer su udate, date, prodate, prosto im je oduzeto detinjstvo. Pored ekonomskog osnaživanja od velikog značaja je i rad sa zajednicom, ističe Danica Jovanović. Radionice koje mi radimo sa majkama, sa ćerkama, sa porodicama, uspostavlja se i nova metodologija rada sa muškarcima. Radimo na raznim programima gde kreiramo zajedno sa Zavodom za socijalnu zaštitu, sa UNICEF-om, sa našom ekspertizom koja je zaista velika. Dve decenije raditi na ovome i opstati i biti tu za te devojčice je nešto što je vrlo, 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 vrlo velika stvar, imati takvu ekspertizu, a da lokalna samouprava i druge vlasti to ne prepoznaju, je poraz, da vam kažem. Ali eto, mi se nadamo i pozivamo da eto, iskoriste i uzmu znanje koje mi imamo. To je multisektorski pristup koji smo mi započele sa UNICEF-om kroz ovaj projekat. To su sastanci sa školama, to su veoma važno za nas drop-out. Kad govorimo o drop-outu, govorimo o devojčicama koje su udate pa vraćene, pa mi želimo da ih vratimo u sistem. Sistem nema odgovor na to. Hajde da nađemo odgovore zajedno. Ja pozivam sistem da postojeće zakone nekako primenjujemo, da strategije koje postoje primenjujemo, koje smo i mi same pisali zajedno sa njima. Lokalni akcioni plan koji postoji za Rome ovde u Novom Bečeju, ja pozivam da počne da se implementira taj plan, da se donese budžet i da se implementira, pošto znam da ga imamo i sjajno je napisan, jer smo ga pisali sa lokalnom samoupravom. O značaju završenog frizerskog kursa svoje iskustva sa nama su podelile i same polaznice obuke. Pa veoma mi je značajna zato što sam naučila mnogo stvari da što tiče tog frizeraja i da feniram, da peglam, da pravim lokne i tako te frizure i pomoći će mi drugaricama, mogu da zaradit ću neki novac i to je to. Pa veoma mi je značajna i dosta će mi koristiti zato što je ovo što stvarno volim. Od malena sam maštala da ću postati frizerka i da ću se pronaći u tom poslu. Ovih 30 dana što smo išli na obuku mi je veoma značilo. Naravno da se za 30 dana ne može naučiti sve, ali ono osnovno može.
kao što je šišanje na ravno, uvodno šišanje, stepenasto, frizure, lokne, finiranja i ostalo. I naravno da planiram da se bavim time, za početak ću početi kući sa drugaricama, mami, sestri i ostalo. Da zaradim koji dinar, ali posle se nadam da će biti nešto više. Završila sam osnovnu školu samo i volela sam da nešto završim i to je bio frizer. Frizeraj u stvari i mnogo mi je značilo tih 30 časova, pošto imaću neki nešto u rukama i značajno mi je to što smo naučili da friziramo, da šišamo, da farbamo i sve što nam potrebno.